Ovo je Slobodan Marković iz Oplanića. Ceo njegov život bio je vezan za kovačnicu, a selo ne može bez kovača. Cela familija Markovića bila je uključena u ovaj zanat. Sa 73 godine i dalje radi u kovačnici. Radimo, bavimo se dugo godina. Ja od početka, u stvari od kako sam se rodio, jer sam porastao pored kovača. Deda mi je bio kovač, pradeda, deda, otac. I sad sam ja nasledio. Posle mene, valjda ne znam kako će da bude. Otprilike se zatvara krug. Mladi završili neke škole i idu. Ima svaki neki, svako je uhvatio neki drugi posao. Svakom se svidio. Mada je ovaj posao lep. Ja sam odrastao i odhranio me ovaj posao, ovaj zanat. Stari su živjeli od toga. Ali ja posle, moje drugo nešto bilo, posle neke godine kada sam došao iz vojske, iz armije, ja sam se posle zaposlio u fabriku vagona, zaradio sam penziju, ali sam se uzgredno bavio i sa ovim. Ja živjeti u selu, a i to volim, to je ljubav, to je genetski, tako da pokušavao sam da se ostranim od toga. Ja sam srušio radionicu i ostranio sam se, za dve godine bilo je gotovo da skrenem. I tako da sam se navratio ponovo, kao što vidite u ovoj šupici, ovako sam napravio to, da se pomalo bavimo koliko toliko, selu je potreban kovač, ali sad je sve manje i manje. Potrepšitnje su sve manje i manje sa te strane, stoke sve manje i manje, konja, radovi, u poljoprivredni radovi su sve manje i manje. Sve se to sad, neka tehnologija zavladala drugačija, gdje se to sprovodi na drugačiji način. Najviše sad je potkovica ide, s neke strane mogu da zaključim tako za konje. Potkovica najviše sad je to ide, sad se pojavili neki konji, ali to nisu radni konji da bi seljak više ne radi sa konjima. Zato sad držiš ljubavi i zbog takmičenja, većina drži takmičenje neko tako, može se negdje bili, pratili štraparijade i tako dalje. Pa jeste to naporan posao, zato mladi nisu ni prihvatili. Jeste i naporan, jeste i prljav posao, ali kad se navikne i kad nešto zavolite, onda to ništa nije ni teško, onda to ništa nije ni prljavo. Borite se, kad se umorite, sednete, odmorite se, nastavite dalje. Idemo dalje, popijete kaficu, rakicu ili vode, šta ja znam i tako dalje i nastavite opet da radite. Slobodan ističe da ne može da nađe učenika da zanat nastavi. A što se tiče nas ovdje oko grada, ne. To djeca porastu i odmah begaju, vataju posao državni tako. Nema zidara, kod nas nema zidara, kod nas nema potkivača, kod nas nema stolara toliko, kod nas nema građevinara. U kovačnici Slobodanu najviše pomaže snajka Jasmina. I za ploče, i sekire, i motike. Kaže da se navikne, nije teško, a najteže je pada izrada sekire. Mušterije dolaze sa svih strana. Procedura velika, parče materijala i onda krojenje, iskivanje, svašta nešto do kraja. Mnogo ima posla. Koliko traje to? Pa traje. Traje. Procedura, ne znam, ni ja. Pa zavisi, to se radi serijski. A da. Ne pravimo jednu da završimo, nego praviš prvo jedan deo, pa drugi deo, pa... Pa sad ja da sam muško i da... Mada sam ja došla ovdje u 16,5 godina, ali mogla sam i da naučim. A nema, deca rade, neće niko da radi to. I onda ja ću njemu da pomognem, dokle on tu sa nama, mi smo kovači. I dok se kovačnice širom Srbije gase i u nekim mestima čak i odumiru, Slobodan Marković iz Oplanića želi da očuva svoju kovačnicu. Kovačka vatra ovde se još uvek ne gasi, a zvuk udaranja čekića o nakovanj i dalje se širi Oplanićima.